Dobro jutro. Dobro jutro. Možemo li malo da pročaskamo? Možemo još kako. Šta je ovo? Ovo je praveno za kobajagi, za vrtić, za nešto praveno. Oni sad deca neće da idu tu, idu u Pirot. I u Bava zgrada umremo odjedi. A kako neće deca da idu tu? Pa majci si iđi vode, kaže, bolje u grad. A drugi pa kažu da nije tako. Pa ja te kako kažem, što idu u Pirot, rekao, vodite iđi, plaćate mi autobus, te tu kako je lepo. A, pa bolje u grad. E pa, a ovo kako je lepo unutra, to milina. I ovo tako stoji sad u koru? I sad stojite kao jedan čovek tuva dumaše, to vače bude starački dom. Rekao, no i za nas treba negde da sedimo. Onda kako kaže, to će bude starački dom, nema drugo da bude. Pa čekaj, Belo Polje kaže, ima deca. A ono i malo je, a baš moj sin je bil predsjednik mesne zajednice. Brojili smo, imam na spis, 70 deca su bila, stvarno. Kada ga počeše grad i dolaziše tuva pri njeg za... I sve žene su se složile da bude to, da prave ga tuva. Kad posle ga napriš, ne može ju, ama bolje u Pirot, ama treba da ide kod lekara, treba da ide da plače, bolje u Pirot. I protiše ju u Pirot, ja se raspravlja. I ovo ostade ovako? Ostade u Bavilu, unutra i voda i... Ma nema koliko je lepo. Ulazili smo, ali te... Sad više ne možete ulaziti. Pa zaklopeno je. A ko drži ključ? Pa koji mi le drži? Ne znam. Niko ne zna. A? Ne znam ko je otkla. Ja mislim iz 8. septembar. 8. septembar ili mesna zajednica.